Odakle ste se vi stvorili? Kada ste svi kod kuće, kuća je prepuna. Razumem te, Medvjediću, niko ne želi da deli svoju sobu sa nekim, ali ne može drugačije. Sprijateljit ćete se, ili možda želiš da deliš svoju sobu sa onog drugog medveda. Ali nijedna soba više nije slobodna, stvarno je sve puno. O ne, zaboravila sam na kočiju. Gde sada stavim svoju kočiju i konje? O ne. Ema, zašto se toliko nerviraš? Koji problem imaš? Stefane, kada su svi ovde u princezinom dvorcu, više nema ni za koga mesta. U princezinom dvorcu? Ema, to nije moj problem, ostavi me na miru. Da li mogu da napravim još jednu sobu koja će biti u sklopu sa dvorcom? Ovde u mojoj sobi? Baš smešno, to ne dolazi u obzir. Da li ti je jasno? Ema, ja sada idem negdje i samo li uradiš nekakve promene ovde u mojoj sobi, imat ćeš posla sa mnom. Ne želim nikakav dvorac ovde. Stefan mi uopšte nije bio od pomoći. Možda će mi Ana pomoći. Ana, kaži mi, imaš li malo vremena? Pa, htjela sam da čitam knjigu sada, ali nema veze, poći ću s tom. Ana, radi se o mojoj sobi, moram nešto ti pokažem, pođi sa mnom, molim te. Dobro, pogledaj Ana, moj dvorac je prepun, potrebno je mnogo više mesta. Da, upravo si, sve prostorije se napunila. Nemaš ni za svakoga posebnu sobu. Ema, nečega sam se setila, sad čekaj, sada ću se vratiti. Nadam se da će se Ana vratiti. Ema, vratila sam se i ponijela sam neke stvarčice. Za ti li čas će tvoj dvorac postati veći? Ana, pa to je super, baš sam radoznala kako će to na kraju izgledati. Vi sada morate na krevet. Nemate šta da tražite na gradilištu, kasnije ćete se ponovo seliti. Pogledaj Ema, sada već imamo 2 dodatne sobe, a na to možemo još jedan sprat da podignemo. Super! Napravit ću jedan toranj kao kod pravog dvorca. To je genijalna ideja. Kada ti je takva pomoć potrebna, uvek potraži moju pomoć. Ovo izgleda baš super, sada svako ima svoju sopstvenu sobu. Lepo se zabavi. Ovo je tako super što je Ana napravila. Končno svako ima svoju sobu. Ti se sigurno, žirafo, najviše raduješ. Sad imaš dovoljno mesta. Još malo soli, bibera i jajan oko će biti gotovo. Nažalost, Jajan nije danas tu, ali ovaj ručak je odličan. Deco, hrana je spremna, a mogu reći vaše omiljeno jelo. Super, dolazimo. Ručak, super, baš sam gladna. Tata me pozvao da dođem da jedem, ali kako da izađem sad odavde? Dvorac je sada prelep, ali ovo nije baš praktično. Sada moram da prelazim preko ovoga. Sklanjajte se. Medvjediću, skloni se, moram da prođem. Ema, Zlato, zar me ne čuješ, silazi? Evo idem, to će malo potrajati dok prođem. Nekako je sada moja soba premala. Kada bih mogla i moju sobu da proširim, pa to bi bilo baš super. Isto kao kod dvorca, ali moja soba je tako mala. Možda bih mogla svog strica Stefana da pitam, on se u to razume, on gradi lepe kuće. Ana samo može da uveća dvorac za princeze, ali ne i moju sobu. Dobro, prijatno, deco. Dobro. Samo da vam kažem, deco, posle ručka moram nakratko do grada, ali samo na par minuta. Ana, ti možeš za to vreme da pripaziš na ostale. Super, tata je otišao. Šta ćemo sad raditi? Ja već znam šta ću, idem u bazen, čao. A ja sam htjela da čitam knjigu, znači, bit ću u svojoj sobi gore, ne pravite nered. To je odlično, Ana i Stefan će nešto drugo raditi, a ja mogu za to vreme da pozovem svog strica. Stefan uvek pritiska broj 3, mislim da je to broj mog strica. Da, naravno striče, nikada ne bi nešto uradila pre nego da pitam mamu i tatu prethodno da li to smijem. Ja sam dobra devojčica, to znaš valjda. Super, stric će sada doći i pomoći će mi. Dođi, striče. Dobro, sa mamom i tatom se već dogovorila. Pa nadam se, ali Ana i Stefan ne smije ništa saznati. Pa dobro, budi tih jer je Stefan u bazenu. Baš si čudno, ali nema veze, evo idem. Slušaj me, striče, o ovome se radi, moja soba je premala, ovdje imam ovaj veliki princezin dvorac i zato nemam uopšte dovoljno mesta. Pa htjela bih i Stefana soba da bude moja, kako možemo da povećamo moju sobu? Ah, Ema, imam jednu ideju, pogledaj na gore, tu ima dovoljno prostora za još jedan sprat, zar ne? Ema, ja sam završio svoj posao. Striče, tiše malo, ne galami jer će Stefan da te čuje. Hajde, molim te, idi sada. Pa dobro, pozdravi mamu i tatu. Hoću, hvala ti. Da li sam to video strica ili mi se to samo učinilo? Pa ne znam. Ne, to je bio stric. Šta li je hteo? Obično kada dolazi stric nešto novo nam napravi. Jao, da li nam je napravio vodeni park možda? Pa ovo nije vodeni park, ali ovo je super, imamo novi sprat. Sigurno to moja soba.
čija bi inače mogla da bude. Imamo i merdivine da možemo se penjemo na gore. Kako je ovo super. Odlično, pa ovo je 2 puta veće od moje sobe dole. Obožavam svoju novu sobu, šta se mogu ovdje da radim? Kako su veliki ovi prozori, šta li tu pozadi? Da li je to akvapark ili tržni centar? Ovdje ću staviti svoj krevet, definitivno. Ovo iznenađenje su mi sigurno mama i tata priredili zato što sam tako dobar. Stefane, šta radiš ovdje? To je moja nova soba. Emo, to je moja nova soba, silazi. Ne, to sam ja se dogovorila sa stricem, to je bila moja ideja. Da li to galame Stefan i Ema gore? Da li se svađaju? Jao, pa trebala sam na njih da pripazim. Idem da vidim šta se dešava. Odakle li se čuje buka? O, šta je ovo? Još jedan sprat? Mislim da se mama i tata ništa ne znaju o ovome. Ema, Stefane, šta ste ovo uradili? Deco, vratili smo se. O ne, mama i tata su se vratili. Misleće da sam nešto znala o ovome. Stefane, ti si negdje bio van kuće? Da, ali samo na kratko. Da li su deca onda bila sama? Da, jesu. Dobro, nema veze, vratili smo se. Pa samo nekoliko minuta me nije bilo, ništa nije moglo da se desi za to vreme. Mama, tata, moram nešto reći. Pa dobro, ako jedan od nas dvoje ostane ovdje gore, drugi će dobiti donje 2 sobe. Ja ću uzeti ovu sobu gore. Ne, pa to je bila moja ideja, stric je to samo za mene napravio. Mama, tata, ništa nisam znala o ovome, to su Stefan i Ema uradili, sigurno stric Stefan. Pa nije mi bilo samo nekoliko minuta. Šta se dešava, Ana? Kaži, polako, šta je uradio stric Stefan? Da li je napravio trambolinu? Trambolinu? Ne, napravio novi sprat gore. Iziše Stefanovu i Emaninu sobu. Čekaj, sada imamo prizemlje, prvi sprat i drugi sprat. O, nekoliko će te okoštati. Stric Stefan je bio ovdje za ovo kratko vreme? Da. Stefane, Ema, to je sigurno bila vaša ideja. Sada ćete biti kažnjeni. O ne. Hvala vam što ste gledali Play With Me igračke za decu. Vidimo se sljedećeg puta.